Stavite pojas. Pazite na svetlo. Hvala na svemu. Sad moram da krenem. Ajde još jednom, on će makinati. Znači, obasite na svetlo. Čekaj, nemoj. Hvala na svemu. Neko, to će vam bolje. Sad moram da krenem. Možete, stavite pojas. Pazite na svetlo. Hvala na svemu. Sad moram da krenem. Još jednom moram ti patu uhvatiti sad, ajde. Krenem dole, gore, jako ste blizu, znaš. Sad samo pace. Pace. Dok popijete vruću kafu, bit će čista štetrobran. Da bolje vidite šta donosi dan. Stavite pojas. Dobro vam je kao. Pazite na svetlo. Prijatno mesto. Hvala na svemu. Drugi put. Sad moram da krenem. Radu nije mesto gde se samo sipa govino. Dobri te.